Poštovani gledalci, F-Raga, pored mene je gospodin Luka Lončar, u Kanti Svajeg svetu poznati kao legendica, inače član grupe, klana, BGD Online, najjači igrač, inače šesti igrač koji, nešto mi je veoma ozbiljan danas, ali sada ćemo da pitamo njega šta on misli o ovom turniru, a kako, kako su očekivanja ekipe BGD Online i kaže nešto više što god ti želiš da kažeš i eto. A ovako, mogu da biti premijer? Pa BGD Online kao i uvek klasično dominira po domaćoj sceni i sve što mi možemo da uradimo jeste da osvojimo ovaj turnir. Ovaj turnir nam je specijalno drag, pošto je ovako uvek dobro organizovan i sviđa nam se uvek cela priča i cela organizacija od KGB-a do F-Raga i ne znam ja ko je već ovdje sve radio u priči, neki medijski sponzori i tako ta ekipa, ali to je sve skroz cool. Mi smo vežbali dva dana i sad kapiram da nam je to malo, puno, nemam pojma, ja vidjet ćemo kako se dešava, naravno mi uvijek imamo taj pobednički apetit. Da si sine moj najlepši, jevo te kurac. Znači, to je bilo to što se tiče ozbiljnosti. E sad, vidite, ovdje upadaju kadar gospoda, razumiješ ono, i očito mi umeti da postanem zvezda, vrati, ovog kanta svak sveta. Kao što možete vidjeti, ja sam se obrijao u odnosu na prošli intervju, evo, Bipni, tako je mačko moja, vrate, žilet Fusion, 4 komada, 5 komada, onaj šesti s druge strane, znači ono za ovim i ovdje, razumeš da malo gripe, vrate, mu ga dam i tako to. Hoću da pitaš još nešto, vrate, mogu da te pitam, kaže mi koju pastu za brijanje koristiš ili možda gel? Koristi neku, vrate, Kea mi kupila, jete. Ja bih kupila neki gel, ove što se pretvore u pastu, ovaj ga bam, i onda samo crk. Ne, sviđa mi se kako si gladak, totalno sam i moderan. Totalno sam, brate, gladak i moderan, znači nemam pojma ni ja, brate. To zbog kantarašica ili? Pa ne, kantarašica me i dalje ne vole, to se nije promijenilo. Ali, to je zbog toga, ne znam, arogantan sam, brate, to je to. Da li je to istina? Totalno je istina. Eto, ne. Istina? Istina je glava. Zašto je to istina? Vidi kakav je ćela. Pa u tome je čar, žene vole ćelave ljude, to je istina, to smo se čuo. Ne vole, ne vole. Evo, legenica će kaže nešto. Ne, ovako, ćelavost ukazuje na povišen testosteron, to znači da mogu da jebem celu noć, brate mili. To je to od mene, otišao sam, hvala F-Raga. Hvala tebi, vidimo se sve, najjače ti želim, čao.